Nakon dužeg odsustva, dobrodošli ponovo na moj kanal. Sada se vozi nešto drugačije kao i prethodnih sezona. U pitanju je Formula 3 i Assetto Corsa. Ovo je prva sezona da se organizuje u AR ligi. I sada vidite kvalifikacijni krug za stazu Spa-Francorchamps, poznata po velikoj nagradi Belgije. Ulazimo u prvu krivinu, kočenje u drugu brzinu. Što uži prolazak je bitan i izlazak na pravac koji vodi ka Oruž. Bitno je što veću brzinu postići ovde nizbrdo, što kraće proći kroz Oruž i Radion koji vodi na pravac Kemmel. Formula 3 je juniorska serija Formuli 1, kao što je to slučaj i sa Formulom 2, i zbog toga, iako je u pitanju open wheel takmičenje, naravno bolidi su sporiji i jednostavniji. Za razliku od Formule 1 i Formule 2, ovde su svi bolidi isti, a odlučeno je na nivou lige i da se koriste ista podešavanja bolida kako bi što više umanjili faktor podešavanja, a što više naglasili vozačke sposobnosti za prolazak do cilja. I ovde ulazimo u desnu i levu krivinu, zatim ide desna krivina, stavelo bitan izlaz na zadnji pravac, ulazak u sektor 3. Bolidi Formule 3 su naravno sporiji od Formule 1, imaju samo 6 stepena prenosa sa maksimalnom brzinom negde ispod 250 km na čas, ali nivo prijanjanja je veoma visok za tu brzinu i prosto sam se iznenadio da se neke krivine ovde mogu voziti pod punim gasom. Ulazim u bus stop šikanu koja je vrlo nezgodna, evo, izbija zadnji deo malo, pada zastava, završavamo kvalifikacije i drugo mesto, vrlo lep početak kvalifikacije, vrlo lep početak sezone. Ispred mene je samo Hampus Soderberg, izuzetno brz vozač koji je u trenutnoj konfiguraciji nepobediv. I dolazimo na start trke. Prva krivina u Belgiji je izuzetno poznata po udesima, nadamo se da ova trka neće biti obeležena time. 6 crvenih svetala, neko je krenuo prerano, a ja imam loš start, zbog čega me obilaze dvojica vozača još. Međutim, pokušavam da vratim poziciju u prvoj krivini, to i uspevam, dok iza vozač seče stazu, verovatno gubi kontrolu nad gasom i dobijem taj neki otklon iza sebe. Međutim, sad izlazimo na Kemmel pravac i ja sam ovde u vrlo dobroj poziciji zato što sam dovoljno daleko da uhvatim zavetrinu, a vozači ispred mene su dovoljno blizu da nemaju gde jedni od drugih, tako da ovde bih mogao da nadoknadim još jednu poziciju na kočenju. Ulazim sa unutrašnje strane, vozimo paralelno kao što me šef obaveštava i prolazim ispred, ako se ne varam u pitanju je E6. Trenutno trku vodi Jeff Jacobs koji je imao takozvani jump start, odnosno krenuo je pre nego što se svetla ugasila, zbog toga će on morati da odsluži kaznu prolaskom kroz boks. Sada me E6 napada dok ulazimo u čuvenu dugačku levu krivinu. Inače, kroz nju se može proći pod punim gasom u nekim uslovima, ali sam odlučio da ipak ne rizikujem ništa u prvom krugu, pa kako trka bude tekla, tako ću da se oslobađam. Među vremenu već se vidi razlika koju Hampus Soderberg pravi, prateći Jeffa Jacobsa, ali ono što je najbitnije, pošto će Jeff Jacobs pasti nakon služenja kazne, ja imam sigurnu drugu poziciju. Za sada bitno je odbraniti se od vozača ispred, nad kojima već i pravim neki razmak.
Prolazimo kroz Blanchimont, dolazimo do bus stop šikane. Završavamo prvi krug. Hampus Soderberg je preuzeo prvo mesto. Ovo je safety car ostao na stazi. Naš komentator koristi safety car kako bi bio deo trke i mogao da streamuje, tako da će se on ukloniti. Već sam napravio razmak u odnosu na vozače iza. Sad Jeff Jacobs odlazi da odsluži kaznu prolaskom kroz pit stop, a meni je čist vazduh i zadržavam drugu poziciju, što je za prvu trku je nadmašilo moje očekivanje. Naravno, očekivanje je teško napraviti, pošto je prva trka prve sezone, ne znamo se međusobno, tako da još uvek svi imaju malo zadrške, treba se upoznati i sa bolidima. Treba znati kako drugi vozači voze. Prilazim jednom vozaču za ceo krug, nadam se da će skloniti pre ulaska u bus stop šikanu, međutim još nisam uslužio pit stop. Da, evo ga, sklanja se unutra, ali pošto planiram da uđem u pit stop, jako oprezno ga obilazim i ulazim u pit stop. Pit stop je obavezan u našim trkama. Pošto imamo svi zaključan setup, trebalo je da krenemo sa 10 litara goriva kako bi natočili još goriva i time ostali u pitu. Međutim, mojom greškom svi smo krenuli sa 22 litara, odnosno sa punim tankom, ali i dalje imamo obavezan pit stop, tako da bi se pit stop računao moramo da natočimo 1 litar goriva, što je vrlo brzo se završilo. Izlazim na čist vazduh i nadam se da ću održati drugu poziciju. Sada je Hazy stao, vidite ga ovdje u retrovizoru kako izlazi iz boksa, znači druga pozicija mi je zagarantovana. Trebalo bi da smo u poslednjem krugu. Nakon 20 minuta trke zastava pada i za razliku od nekih serija ovdje nema dodatnog kruga nakon tih 20 minuta, već nakon 20 minuta kada vodeći prođe kroz cilj, trka se završava. Greška. I sad još dobijam penal, moram da usporim na 35 km na čas. Hazy lako prolazi, prepustio sam u poziciju u poslednjem krugu, ne mogu da verujem šta se desilo. Naime, taster na volanu kojim koristim za smanjenje brzine nekad ima da detektuje da je više puta pritisnut i baš kad je najmanje trebao, umjesto u četvrtu brzinu, on me uspori u drugu i time izgubim kontrolu nad bolidom. Dobro je da sam uspeo da se vratim, međutim, time sam oštetio motor zbog prevelikih obrtaja i sad se bojim da ću pasti čak i na četvrto mesto. Vidite u retrovizoru da nije to tako daleko, sad izlazimo na zadnji pravac, bitno imati jako dobar izlaz. Nadam se da ću imati dovoljno snage da izguram do kraja. Ne treba zaboraviti ni da vozač iza mene ima zavetrinu, što će mu dodatno pomoći da se približi. Ističe vreme, ne znam da li je Hampus Soderberg prešao cilj. Jeste, prešao je cilj, znači ovo je poslednji krug trke, ovo je meni odgovara zbog oštećenja. Poslednje dve krivine. Izlazimo na pravac i to je to, treće mesto u prvoj trci, fantastično. Šteta što nije ispalo drugo mesto na kraju, ali nadam se da ću to uspeti da nadoknadim. U svakom slučaju, lepa i čista trka, iako nije bilo puno duela. Tako da, malo ćemo da spalimo gume, da obeležimo završetak prve trke na podijumu. Jedno trkačko večer se sastoji od dve trke, tako da prelazimo sad u Kanadu na stazu Gilles Villeneuve, takođe poznatu po trci Formula 1. Nažalost, kasno sam se setio da upalim snimanje. Ovde jurim Jeffa Jacobsa za drugo mesto. Kvalifikovao sam se inače na četvrtom.
prolazimo kroz ciljnu ravninu. Bitno kočenje za levu krivinu koju prati desna ukosnica. Zatim ubrzavanje do treće i četvrte krivine. Bitno je ukočiti jer je slep ulazak u krivinu. Lep prolaz, dolazimo do kraja prvog sektora i isto nezgodno kočenje za levu krivinu i desnu. Desna krivina posebno nezgodna po dodavanju gasa, zato što može se desiti da se pretera i onda dolazi do gubitka kontrole. Prolazimo kroz drugi pravac i dolazimo do desne i leve krivine i približavamo se završetku drugog sektora, na kraju koga nas čeka ukosnica, izlazak na zadnji pravac. Dakle, vrlo je bitno kočenje i vrlo je bitan izlazak. Ovde dosta vozača greši, blokira točkove ili odlazi preširoko. Ja nemam tih problema trenutno. I nalazimo se u zavetrini Jeffa Jacobsa, međutim imao sam par šmirglanja zida na početku trke i jedan kontakt dok prolazimo kroz zid šampiona i jedan kontakt sa drugim vozačem na startu trke, tako da krila su mi kako prednje tako i zadnje malo oštećena i zbog toga sam nešto sporiji kroz krivine. Međutim, uspevam da držim kontakt sa Jeffom Jacobsom dok vodeći Hampus Soderberg staje. Nas dvojica prelazimo na prvo i drugo mesto. Čekamo da ljudi iza nas stanu, pa kad mi stanemo da izađemo u čist vazduh i da ne moramo da se borimo. Pošto svi vozimo iste bolide, a imamo relativno slične vozačke sposobnosti, jako je bitno biti strpljivi, čekati grešku drugog, kao što se ovde vidi na prolasku kroz poslednju šikanu i kroz zid šampiona. Očigledno Jeff Jacobs je imao loš prolazak kroz ovu šikanu i ja nadoknađujem dosta vremena. Da li bih sad mogao napasti? Još uvek sam ipak predaleko, a obilaženju ne pomaže ni odsustvo DRS-a, po čemu je Formula 1 zanimljiva. Zato bitno je biti strpljivi i bitno je ne praviti nikakve greške. I na ulazku u ukosnicu vozač ispred greši, blokira točkove malo. Da li bih sad mogao da nadoknadim dovoljno i da napadnem? Na zadnjem pravcu svakako je bitnije prići što bliže kako bi na startno ciljnom pravcu mogao proći, međutim vozač ispred mene je uspeo da ima bolji prolazak. Da li će opet grešiti kroz šikanu? Ja dosta agresivno prolazim, dosta blizu čuvenog zida šampiona, ali još uvek nedovoljno za napad. Dok nas vija Hampus Soderberg, koji je već stao, nas dvojica nismo, pokušavam da vršim pritisak na vozača ispred sebe tako što ću definitivno mu popuniti retrovizore. On malo greši na izlasku iz četvrte krivine. Sada sam već ozbiljno blizu, sada mogu da iznudim grešku. Ali dosta toga zavisi kako od mog strpljenja, tako i od veštine vozača ispred. Da li će ga uhvatiti panika ako mu se suviše približim ili neće. Sada vrlo stabilno vozi, a ja se i dalje mučim sa manjkom prijanjanja kroz krivine zbog štete na prednjem i zadnjem krilu. I opet greška na ulazu u ukosnicu, međutim i ja sam isto malo grešio. Ovo je inače borba za drugo mesto, pošto je vodeći Hampus Soderberg stao pre svih nas i već je toliko vremena nadoknadio da je samo 5-6 sekundi iza. Evo opet malog brušenja zida kroz zid šampiona, ali pritisak ne popušta i
Moj trkački inženjer me obaveštava da je vozač iza mene daleko brži, nekih 6 do 7 desetinki po krugu. Simptomatično, obojica grešimo kroz treću i četvrtu krivinu i sada je razlika nešto veća, možda je ovo bio čak i presudni moment u trci. Vidjet ćemo do kraja, nema odustajanja, ali dosta vremena izgubljeno ovde. 3 minuta do kraja trke, obojica ulazimo u boks da odradimo taj obavezni pit stop i da vidimo ko će nadoknaditi. Deluje kao da sam nadoknadio više vremena, ali i dalje nedovoljno za napad, naravno. Vraćamo se na stazu, staza je čista i ulazimo opet u borbu. Još 2 minuta 50 sekundi do kraja trke, sve je moguće, nema odustajanja. Počinjemo poslednji krug trke, naravno jako je bitno čekati grešku vozača, jer to je jedan od retkih načina da se nadoknade pozicije. Jeff Jacobs gubi bolid na kočenju i odlazi u pesak. Meni je ovde poklonjeno drugo mesto, a sa velikim razmakom do vozača iza. Bitno je sad samo dovesti bolid do kraja. Šteta za ovog vozača, mislim da je zaslužio da završi na drugom mestu, ali u trkanju je sve moguće i sve se mora prihvatiti, nažalost, pa tako i ovakve nezgode. I prolazimo kroz šikanu, obilazimo zid šampiona i karirana zastavica je pala, tako da drugo mesto i drugi podijum u drugoj trci, što je fantastičan rezultat, daleko bolje od onoga čemu sam se nadao. Hampus Soderberg već spaljuje gume u znak proslave. Neću da mu se pridružim na ovom uskom delu staze, ali na proširenju pred publikom može da se odradi koji donat. Trke se održavaju svakog ponedeljka uveče i streamuju se na zvaničnom kanalu Apex Online Racing lige. Link je u opisu. Vrlo zanimljivo takmičenje za sada, nadam se da će tako ostati. U narednih 6 nedelja proći ćemo još kroz 12 staza i nas 22 vozača će se takmičiti da se plasira što bolje. Inače, moj klubski kolega je bivši suparnik iz Formule 1, Freeman, Šveđanin. Naš tim se zove Fierce Racing i vozimo plavi bolid pod brojem 62, tako ćete nas prepoznati ukoliko budete gledali stream. Do sledećeg ponedeljka uživajte, zapratite ovaj kanal, možete zapratiti Apex Online Racing i uživajte u svim streamovima narednih trka. Pozdrav!